Tako romantično. Hej, Buddy, pa ti ne plačeš zbog filma. Ovo je slučaj za Farmina Genius, tvog ličnog učitelja zdravlja i odabranog veterinara. Gosen Genius izgleda da je alergijska reakcija. Specifična ishrana bi pomogla. Smatrajte slučaj rešenim. U pravu si kao i obično, dragi moj veterinaru. Buddy! Stani tu! Imaš pravo na ćutanje. I preuzmi Farmina Genius aplikaciju. Unesi parametre Buddyjevog zdravlja i rezultate veterinara. Dakle, preporučujem ti personalizovanu Farmina NND Quinoa Skin and Coat ishranu da pomogne kod njegove alergije. Elementarno, dragi moj Buddy. Farmina Genius, učitelj zdravlja tvog ljubimca za ceo život. Preuzmi aplikaciju.